se Jeseni karnevalu u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Šta ste to lepo pripremili sa decom? Eto, dočekali ste i predškolce. Da, danas smo pripremili eto, jedno lepo druženje sa predškolcima u vidu jedne saradnje koja je tradicionalna već u našoj školi i u ostalim školama, ali danas ih dočekujem na ovom karnevalu, s jednu priredbicu, s kraće muzičke tačke. Tako jedna kraća šetnja će biti trgom. Lepo bi bilo da nas vide svi koji mogu. Deca su jako maštovito i kreativno osmislila svoje kostime, svoje jesenje šeširiće. Evo vidim da su i preškolci prikladno kostimirani. Nadam se da će im biti lepo danas u našoj školi i tako da nastavimo takvu lepu praksu i druženja.